Nastavljamo na jutarnjim programa. Ovoga jutra naš gost je gospodin Stefan Jokić, advokat Zorana Marjanovića. Između ostalog i advokat. Dakle, možemo pričati o nekim drugim temama, da vidimo šta se sve to dešava u našoj zemlji, a i širom, boga mi. Stefane, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Evo, ovo je slučaj u kome se toliko govorilo, toliko se pričalo, pa kada se neko vreme ne priča, postavlja se pitanje šta se dešava, šta se sada krije. Pa slučaj je vrlo jednostavan. Toliko smo dugo pričali o tome i toliko je vremena prošlo i puno informacija, dokaza, detalja, a opet slučaj dalje ne razjašnjen. Pa nije, slučaj je vrlo jednostavan. Zoran Marjanović nije izvršio krivično delo kojim stavlja na teret. Ovo je neka optužnica, glavni pretres je zakazan za 11. septembra, odnosno to pripremno ročište, koje će biti vjerovatno i otkazano zato što se viši sud seli na svojoj staroj adresi u Savskoj ulici. Ovo je, posljedica svega ovoga je bila da, kakva je bila histerija kroz medije, tako da je ovo bila odbrana i očekivala da će se doći institucije sistema, da će doći do toga suda. Mi odbrana jedva čeka da ukrsti argumente sa višim javnim tužilaštvom u Beogradu. Javno će biti prisutno, pa ćemo da vidimo kakav je kvalitet tih dokaza. To je samo kakav je tih dokaza koji ima više javno tužilaštvo. Danas smo došli u situaciju da svako može biti optužen za bilo koje krivično delo. Tako da li se podsjeti nekada, da kažemo, javnost da je svako nevin dok se ne dokaže suprotno? Pa jeste svako nevin dok se ne dokaže suprotno. Međutim, Republičko tužilaštvo treba da postupa. Uglavnom, kad se krše te pretpostavke nevinosti, treba neko da odgovara. Danas niko nije odgovarao. U medije ljude prave, koji nisu osuđeni, prave im zločin, prave i takvi zločin da sudija se, ukoliko neki strašljiv sudija, da on mora da osudi čoveka iako nije... Zbog linča javnosti. Zbog linča javnosti. Tako. Koliko su mediji pomogli i koliko su odmogli ovom slučaju koji još uvek nije zatvoren? Pa ne daj Bože da je bio i jedan dokaz protiv Zorana Marjanovića. Taj čovjek bi bio već pravnosnažno osuđen i upućen izdržavanje kazne zatvora. Srećom nije srećom, nego istina jeste da ne postoji nijedan dokaz koji ukazuje da je on izvršio krivično delo. Sjećate se vi u početku kako su novine pisali o svemu tome. Ja u početku kad sam branio, novinari su mi dolazili ispred kuće, nisam mogao da izađem iz kuće zbog svih tih stvari. Ali to su mediji. Mediji to su uglavnom imaju svoje zadatke. Oni misle da to rade na način koji kao sa nekom novinarskom etikom, a u stvari to nema nikakve novinarske etike. I uvijek kad se čujem s nekim novinarima, oni uvijek kažu pa nisam ja glavni urednici. Pa stani čoveče, ja pričam s tobom. Ti mi odgovaraš za tekst što ti pišeš. Mene ne zanima ni tvoj glavni urednik, ni koju ti kuću, ne zanima me ništa. Ali dobro, to je uvijek tako bilo, uvijek dešavaju se te stvari. Međutim, ja se nadam da ćemo mi kod država sazresti, da će pravo ove države, da će postojati, da će neka savjest proraditi, da će neki profesionalizam se vratiti u ove redovi i da će... I da ćemo tada dobiti istinu. Da ćemo tada dobiti istinu. Stefane, mi često i stručnici ovde govore da su nekada inspektori, to je novinari od inspektora tražili informacije, a da je danas došao trenutak kada novinari nekad više znaju. E sada, to što više znaju i to što se piše, koliko puta se dogodilo, ste vi pročitali nešto što vi kao slučajni ste vi znali? Oni možda više znaju, ali kvalitet tih njihovih saznanja nije baš naročit. Uglavnom su to sve laži, to su sve neistine koje oni... Je li to rekla Kazala šta je to? To je sve rekla Kazala. Kako on može bolje da zna od mene kad sam ja branila s tom prenom, kad ja znam sve spise? Ne može da zna ni onaj u policiji. Zato što je posle taj dio kad oni predaju krivičnu prijavu u višem javnom tužilaštvu u Beogradu, posle toga ide ta istraga pred tužilaštvom, donose se naredbe, tako da ni policajci koji su učestvovali to ne mogu da znaju više. Kakav je status trenutno Zorana Marjanovića? Status Zorana Marjanovića jeste da je on optužen. Trenutno je optužen, ima taj po zakonu krivičnom postupku. Čeka suđenje, 11. septembra, vrat će biti odložen, kao što sam rekao, pripremno ročište, tu će se izneti koji će se dokaz izvesti. Kad se budu, drago mi je što će biti... On je trenutno na slobodi. Pripremno ročište će biti zatvoreno za javnost, zakon o krivičnom postupku to propisuje, to će biti. Međutim, kad se budu izvodili dokazi, javnost će biti obaveštena o kakvim se kvalitetnim dokazima nalaze strane višeg javnog tužilaštva. Znači, nekome se pokušava u 21. vijeku nametnuti krivica i osuditi ga na 40 godina zatvora na osnovu izjava nekih frizerki, na osnovu izjava nekih ljudi koji nikad nisu vidjeli ni jedno ni drugo, bez ikakvih tragova, bez ikakvih materijalnih tragova koji upućuju da on ima ikakve veze s tim.
Spominjuje se neko gašenje telefona i to je smiješno, to znači ako vi gasite telefon da ste vi nekoga lišili života. Pa evo ja, meni izađe i meni se često dešava u centru grada da mi pola sata telefon izađe s mreže. To je bila koincidencija, se to dogodilo baš u trenutku kada pa, je... Ali ako je mobilni operator Telekom rekao da nije registrovano, da nije registrovao gašenje njegovog telefona, će li da kažete da je Zoran Marjanović njegov odbranu odbanuli Telekom? Nećemo baš da idemo toliko daleko. Mm-hmm. A gdje su tragovi? Ako nema tragova, nema dela, kako je on to uspio sve da uradi? Mi znamo... Kažu nema ko. Opre, mi znamo da nema ko. Pa daj bilo ko. Pa daj bilo ko. Mm-hmm. Ko to kaže? Najbliži. A, znamo kako je to izgledalo, evo, sad više od 3 godine ima, ali tako? Više od 3. Više od 3 godine. I znamo kako su izgledale i naslovne strane, da je bio i medijski linč i protiv Zorana Marjanovića. Jedni su ga branili. Jel vidite vi kako su mediji nepovratno uništili život te porodice? Ali, a nije samo, ne radi se samo ovo u Srbiji, ovo se radi u Crnoj Gori, ja imam isto predmete gdje su ljudi, od nekih ljudi koji to ne zaslužuju, napravili zločince. Znači, to kad krenu mediji da pišu na nečiji mig, po zadatku, tu ne može niko da se spasi. Ni cijela advokatska komora te brani. Ali, srećom, tu nema dokaza, nema zašto da može da se više javno tužilaštvo uhvati. Kada govorimo o samom slučaju i o tome šta se dogodilo, negde sumnjamo i pretpostavljamo da sve ono što se piše, što mi kao obični građani koji nemamo suštinski veze ni sa samim predmetom, ni sa advokaturom, ni sa sudstvom i da nismo stručni u tome, ali sve to što piše, mi sada pravimo neka svoja scenarija, svako daje neko svoje mišljenje. Od početka, analitičari i razni advokati. A da li je sada... Od početka ste vi mislili da je on, ja sam u to ubijeđen. Svi ovdje koji su u studiju mislili su da je on od početka. To ne može niko da mu vidi da nije tako. Ja sam da vi ste sad začuli. Svi ste tako bili ubijeđeni. Ali evo, eto, palo jedno rešenje, palo drugo rešenje. Čovjek posle 11 mjeseci izašao na slobode, sad je svima nejasno neke stvari. Potpuno je nejasno, pa, naravno. Ali ne da su nejasne, one su više nego jasne. Polako, vremenom, kad bude se izvodili pojedini dokazi, javnost će tek da vidi kako se ogriješila u porodici Marjanović. Evo ovako, ako gledamo po tome šta je ko lično mislio... Ali mi gledamo narod formiramo. Mi gledamo po tome šta su plasirali mediji. Mi odatle saznamo informacije. Iako imamo informaciju da je Zoran Marjanović imao ožiljke, udarce na pesnici, da se misteriozno nesao neki tepih iz kuće, da nisu htjeli da se jave na poligraf. Naravno se pravila jedna sumnja i koja se na kraju filovala toliko to, da je zapravo... Vi pričate kraju... me sad informacije koje nisu proverljive. Je li to tačno za tebi? Nije tačno. E, to sam pošla, ja da vas pitam, koliko to informacije, to je negdje bio... Nijedna informacija koju ste vi rekli nije proverljiva. Nije proverljiva. Nije proverljiva i netačna. A koliko postoji informacija, jer je nemoguće da ne postoji, koji zapravo suštinski javnost ne zna da vi u predmetu imate i da znate. Nije sve to baš tako dostupno? Pa nije sve tako dostupno, ali ja mislim da nije ni meni pametno da ja sad u jutarnjem programu govorim šta ja treba da... Ne, meni samo zanima da to postoji, da je to zapravo nešto što vi čekate da se dogodi na samom nekom slušanju. Jeste, na glavnom pretresu mi ćemo izdjeti neke dokaze koji do sad nisu bili u javnosti, koji će tek po znacima navoda razbiti u optužicu, koja je onako liči ni na šta, ali polako pripremno ročište ide. Strah je bio da je došlo do jedne mrtve tačke gde se ništa ne dešava i da smrt jedne osobe će ostati nerazjašnjena po cenu bilo ko da to jeste zaista kriv. Dakle, vi, da li se nadate da će onaj koji je to... Dakle, ne samo da će se skinuti sumnja sa Zorana Marjanovića, nego da će onaj koji je počinio ovo zlodelo biti pred licem pravde. Pa znate kako, ako su svi vaši resursi u jednoj državi, ako su neki funkcioneri komentarisali i rekli da je neki čovjek kriv, za neko krivično delo. Ajde da vidim toga hrabrog tužioca koji će da usmjeri istragu na neku drugog, u drugom pravcu. Ali doći će i do toga vremena. On će biti, evo ja kažem, će biti sigurno oslobođen. Ziole etike koje bude na tom suđenju. Ako bude iole se pridržavali zakon o krivičnom postupku da budemo ravnopravne stranke, on će biti oslobođen. Šta ćemo biti posle? Šta će biti posle? To nije pitanje za mene. Uh-huh. To je pitanje za ove ljude koji su izlećali po znacima navoda u medijama i koji su komentarisali i već našli ubicu. Uh-huh. Ubica je nađen odmah nakon ubistva. To jest, bar se tako mislilo. Tako se prepostavlja. Da. Ali toga nema ništa. Stefane, mi smo često razgovarali sa vama i o procesu i proceduri i kako je išao, u kom smeru. Često znamo da
su neke stvari ostale misteriozne, šta se desilo i sa tim telefonom i šta se desilo sa tim otiskom cipele patike na drugoj strani obale. Potpuno svi oni koji možda suštinski nisu znali ništa o tome su čitajući ušli u sam proces i prosto je ova tema narodu nametnuta. Ako ste vi primijetili, znači više se ne priča, više se uopšte ne priča o nekim normalnim dešavanjima, gdje ćeš ideš na ljetovanje, gdje ćeš ovamo, šta ćeš danas da radiš. Uglavnom, ljudi kad sede na kafu, oni pričaju o Zoranu Marjanoviću. Ali ja njih ne osuđujem, nemam šta da osuđujem, ja sam tu da branim. Ali, za to su koji mediji. A nemojte mi reći da su mediji to radili po svom nekom nahođenju. Evo, danas se svaki dan dešavaju ubistva. Tri dana se dešavaju ubistva. Tri dana i prosti dana nekako ništa. Ubistvo sada i masovna ubistva se dešavaju. Najčešće u većini slučajeva se tu neki 48 sati nađe koja je ubica i tu se završi cela priča. Svakog čuda tri dana dosta. Završi se, bude ekskluzivna vest. Kada se radilo poznate ličnosti neko koji je bio sa javne medijske scene, očekivalo se će isto tako na isti način se naći. Ubica će se znati s tim da se još uvek ne zna ime ubice. Ekskluzivne vesti su se pravile i nekako je nametnuto bilo da sumnja bude prva na Zoranu Marjanoviću. Koliko vam je ta sumnja otežala vaš posao? Pa znate kako, onog trenutka kad sam ja i mogu reći moje kolege isto, mi smo kalkulisali da će to biti tako na početku. Na početku, ali uhodali smo se, učimo za sada dobre poteze, imam odgovor na svaki potez tužilaštva. U suštini, nama je dosta i olakšano, mi branimo istinu. Vi kad branite istinu, nemate čega se bojite, nema postoji strah. Smatra da će javnost vremenom i omekšati, promijeniti svoje mišljenje, upotrebiti svoj mozak. Nekad je samo dovoljno upotrebiti svoj mozak i pitati sebe da li je ovo realno što je napisano ili nije realno što je napisano. Svoje mišljenje, poslušati. Mozak dovoljno je da se pita, da počitaš, da kaže da li je realno ili nije realno. Koliko su vama značili izlasi u javnost i, da kažemo, gledaćete sa vaše strane? Pa znate kako, u početku se mi nismo mnogo ni... Nismo, jer je takav bio plan. Nije bilo potrebe. Skupljali ste dokaze? Nije skupljali smo dokaze, nego smo čekali da vidimo kako ide situacija, u kojem pravcu. Nakon te, mi onda smo polako, s vremena vrijeme, izlazili javnost, iznosili, oporogavali neke stvari. Dok kad bude krenuo i glavni pretres, tu ćemo, vjerojatno, bit ćemo i učestalije u medijama. Ali polako, sad idemo redom, korak po korak. Korak da nije ovoga spoljnog uticaja, on bi bio već do sada i oslobođen. Oslobođen, ali... Tako, 11. septembra je zakazana, ako mislite će biti otkazana upravo iz tih razloga što ste naveli, kada očekujete će se neki novi detalji znati, to jest kada će biti ponovo... Ja stvarno ne znam kada će biti... Bili mediji spisali koji su s tim se ne žuri, on je na slobodi, oni nek se... To je njihov dio kad će oni zakrije. Sud zakazuje kad će biti naredni glavni pretres, obaveštava branioce, okrivljenog. Ima tu dosta svedoka, dosta dokaza da se izvedu, tako da to neće biti baš jednostavno iz toga pogleda. Imamo mi neke, mi ćemo imati isto neke dokaze i predloga koje ja sad neću da želim ovdje da spominjem uopšte. U pravom trenutku kada bude bilo vreme za to, bit ćete naš dragi gost i da ispratimo zaista ovu priču do kraja. Hvala vam. Hvala vama.